Okej. Šta ćemo večer... Pozdrav svima, pre svega. Znači, šta ćemo večeras da radimo? Prvo ćemo da odradimo ono što sam vam ostao dužan prošli put, što se nije videlo. A to su ona podešavanja. Zatim ćemo da radimo još malo sa dodavanjem objekata, da vidite, da vidite koje su razlike kad inicijalno dodate objekat u odnosu na ono kad već krenete da radite neke manipulacije s tim objektom. Onda ćemo preći u edit mod i krećemo konkretno modeliranje. Dakle, prvo, hajde da idemo od onoga gdje smo stali prošli put, odnosno što se nije vidjelo. Podešavanja programa imamo ovako. Znači, edit preferences, klasika kao i u većini drugih programa. Ono što vam je bitno da podesite, to je u sistem ovom jezičku, da uključite ono što vama podržava. Znači, zavisno od vašeg hardvera, koji ima NVIDIA, ima će CUDA, koji će da ubrza render. Također, OptiX je inače AI denoising, isto NVIDIA. I odlične stvari radi, to ćete vidjeti kad dođemo do rendera, odlične stvari radi da možete brže da renderujete sliku, a da dobijete sa manjim brojem takozvanih samplova i da dobijete rezultat kao da ste renderovali sa većim brojem samplova, što naravno traje duže. Dalje imate dole undo steps, to možete isto undo memory limit, možete da podesite koliko možete ceo taj undo buffer za slučaj da ste nešto ono, hoćete da se vratite 30 koraka unazad, ovdje još uvijek imate lufta, ali ako imate malo više, texture time, ovo su manje više memory cache limit. Dobro, to i ono što je također bitno, add-ons, ovdje će vam biti svi dodaci koji se instaliraju, neki dolaze uz sam Blender, neke ćete skidati sa interneta. To je to, da, također imate u interfejsu, dobro, ovdje nema ništa konkretno bitno, teme, možete da izmenite kako hoćete da vam izgleda Blender, ako vam je ovo sivo, suviše tamno. Znači imate presetove, to možete se poigrati da vidite šta vam tu znači. Viewport, da li ovdje imamo nešto bitno? Anti-aliasing, edit mode, dobro. Pa nema ništa, znači to je uglavnom što se toga tiče. Naravno, kad odradite nešto, on bi trebao sam da snimi, da zapamti, evo, ključni autosave, zapamtit će vaše podešavanje za sljedeći put. I to je što se tiče tih osnovnih nekih preferenci. Kad dođemo do nekih detalja koje zahtevaju nešto drugo, pokazat ću vam i to. E sad, da se vratimo, znači šta smo prošli put radili? Radili smo manipulaciju objektima, dodavanje objekata na scenu, brisanje objekata. E sad, hoću vam pokažem, kad dodate objekat prvi put, na scenu. Znači, evo sad obrisat ću ovaj, znači X ili Delete, sve jedno. Shift A ili Add Mesh, dodamo recimo Cube. Tada se pojavi ovdje dole, ako vidite. Znači, pojavi se ovaj mali panel, koji možete sad da otvorite, naravno, klikom na njega. I on će vam dati neka osnovna podešavanja. E sad, sve dok ne odradite bilo kakvu operaciju sa objektom koji ste dodali, ovaj panel vam je dostupan. Onog trenutka kad, recimo, pomerite selekciju, vratite se, više nemate to. To je taj inicijalni panel. Dakle, još jednom. I sad, on ima neke svoje, sad ćemo da prođemo kroz ove sve primitive da vidite šta je. Evo, dodao sam ravan, plane, on kaže, ima opciju size. Inicijalnu lokaciju možete da mu zadate inicijalnu rotaciju. E da, dobro si me podsjetio, screencast keys, gdje si, nego, evo ga. Da, dakle, dodali smo plane, imamo znači ovaj, i sad ako mu ovdje uzmemo i povećavamo size, znači klik, drag,
Može tako, može direktno da se unese vrednost. Znači i sad svaki objekat će imati neka svoja, uslovno rečeno, podešavanja. Znači to ovo je obična površina koja je kvadrat, 4 metra, znači ivica je jedna i druga su 4 metra. U ovom slučaju, te 4 arbitrarne jedinice, u ovom slučaju 100 metri. Zatim, kažem, pređite na drugi objekat, vratite se, više nemate dostupan taj panel, nego možete da radite ovde, znači N ili onom strelicom malom u item, možete ovde da podešavate sve. Znači, evo, kaže, X i Y, crvena i zelena osa, su po 4 metara, Z je 0 metara, zato što ovaj objekat praktično nema debljinu. Sad ćemo proći sve ove primitive, takozvane. Kocka, isto ima veličinu, po istom principu, sve tri ivice u sva tri pravca su ovde, znači 2 metra, 4 metra, kocka 3,62, koliko već ispadne. Ovo poravnanje, ovo vam nije toliko bitno, zato što ne menja drastično stvari. Nego ćemo preći, kažem, sve ovih. Circle ima krug. E sad ovde imamo zanimljive stvari. Ima radius, odnosno poluprečnik. Znači, poluprečnik je 1 metar. Vertices, čekajte da zoomiram ovo, da vidite šta se dešava. Vidite da je kao iz linije odrađen. Ako smanjim broj verteksa, evo, dobit ćete šestougao, zato što on krug radi iz niza linija. To ste videli verovatno i u drugim programima da radi tako. E sad, pošto je ovaj krug napravljen samo od ivica, evo sad možemo i da povećamo broj, nije bitno. Znači, koliko hoćete fino da radite, to će da vam zavisi od toga šta hoćete da postignete. Hoćete da popunite, postoje dva načina. Imate N-gon, gde će on da napravi samo jedno lice od svih ovih ivica. A prošli put smo pričali da ujednačena topologija, odnosno geometrija objekta, uglavnom treba da se sastoji ili od trouglova ili od četvoruglova. E, ovaj N-gon u suštini neće praviti problem, sem ako, kao što sam vam prošli put rekao, kad imate četvorougao, pa jedno ćoše, jedan verteks, podignete po Z osi u tom slučaju, i dobijete objekat koji ne može da bude takva površina, nego je praktično iz dva trougla, jer nisu svi verteksi koplanarni, nisu u istoj ravni. Da, ovde možete, znači, fill type angle, sad ću da odradim jedan Ctrl Z, undo, dobro, da, on je obrisao ceo objekat, zato što nismo, a imate drugi fill type, jer ovde, evo, kad dođemo u edit mod, vi vidite vertekse i vidite jedan face. Jedno lice, jednu površinu. A ako dodam ovaj krug i odaberem fill type triangle fun, on će staviti jedan vertex u centar i sve će biti trouglo. I samo evo da smanjim broj ovih ivica i sad kad uđem u edit mod dobijete ovako. Znači, ako ovde pređemo na selekciju lica, znači dobijate i seckano i dobijate, znači, krug koji je sastavljen od trouglova. Dalje. Object mode, dobro. Shift A, prečica koju koristim. UV sphere. E, ovo je sfera koja se, i ona ima segmenti, idu po ovom obimu, prstenovi, u stvari da, to su prstenovi segmenti, idu vertikalno. Ako gledamo ovako. Evo šta će se desi. Čekaj, povećam broj segmenata, dobit ćete ovakvu loptu, ako povećam broj ovih prstenova, dobit će se ovakva lopta. Vidite, tu je ujednačena, tu je to ono što sam pričao, ujednačena geometrija objekta. Naravno, opet, radius kao parametar. Dobijate približno jednake ove kockice, uslovno rečeno, odnosno lica
lica na samom objektu. Prilično ujednačen mesh, što je u suštini dobro za rad. Zatim imate kod, šta je, imate ovaj Icosphere, lakše mi je ovako, koji se sastoji od truglova. On ima parametar subdivisions. Ako stavimo na 1, dobijemo taj Icosphere, to je ikosahedron, ja mislim matematički da je pravilno. Vidite iz čega se on sastoji. E sad, subdivisions su... subdivisions deli svaki od ovih lica na više delova. Ako dodamo 2, pa praktično jedan trougao je podelio na 4. Ako dodamo 3, isto tako ići će dalje do limita koji vam memorija dozvoljava, praktično. To je što se tiče njega. Zatim imamo cilindar. On isto ima. Vertices u ovom slučaju su, kao kod kruga, broj ovih, praktično, stranica. Baš je kao kod kruga. Radius, to, dubina, u ovom slučaju, depth. To su nam sve inicijalne, znači, inicijalni parametri koje možete štelati. Naravno, možete posle i ovde da ih dorađujete, što će vam često i trebati. Obrisit ćemo i ovaj objekat, da vidimo šta nam je još tu ostalo, glavno kon. Isto. E, sad on ima radius 1 i radius 2. Radius 1 je donji, radius 2 je gornji. U ovom slučaju, isto dubina. Znači, to su neke, kažem, osnove kod ovih primitiva torus. E, on već ima dosta stvari, ima major segments, ima minor segments, znači to možete, ako vidite šta se dešava kad povećavam ili smanjujem broj ovih, minor segments su po obimu, znači major segments, kako da vam sad ovo objasnim, ili torus dimension možete da pređete na exterior interior. U stvari, dobro, to je do radijusa. Major radius i minor radius. Minor radius je ovako. Znači, koliko je to? 0,25. Major radius je odavde do centra samog ovog. Evo. Ako njega povećamo, povećava se ovako. Ako minor, praktično podebljava. Da, Linux, ovaj Blender postoji na svim platformama, čak možete da skinete source, ako ne postoji za vašu platformu, skinete source i kompilirate sami. Dobro, dalje. Šta je još ostalo? Grid. Grid je plane koji već ima te subdivisions, odnosno ono, podeljen na mreži. I monkey je njihova ona figura. Ovo sve što vidite posle je dodato kroz add-onove, one koje sam vam pokazao kako da aktivirate iz preferences-a, da bi neke modele možete lakše da modelirate. Imate rock generator. Generiše stenu. Znači sve je recimo proceduralno, inicijalno, kažem, inicijalni parametri, jer ako prebacim na recimo svetlo i vratim na ovo, nemamo više onaj prozor. E sad, idemo ovako, dodat ću dve kocke, čisto da vam pokažem, znači, šta se dešava. U object modu, da ga vratimo na metra, u object modu kad dodajete objekte na scenu, evo, dodat ćemo još jedan, naravno, on će da se pojavi tamo gde je 3D kursor, 3D kursor u centru, praktično se oni preklapaju, zato ću ja da uhvatim jedan sa grab, ovaj drugi koji sam dodao, pošto je on trenutno selektovan, i povući ću ga, recimo, ovde. Postoji razlika zašto je ovo bitno, zato što ćemo sad preći u edit mode. Da vam pokažem šta se dešava, to je česta zamka.
Česta zamka je kao zašto ovo, pazite, vi imate dva objekta na sceni, hoćete da ih spojite u jedan. Ako ste ih dodali u object modu i ako su oni odvojeni, postoji više načina, ali najprostiji je da oni dele geometriju, odnosno pripadaju jednom objektu. Oni su jedan objekat iako su im fizički razdvojene geometrije. Znači, praktično nemaju dodira, nije zabranjeno, ne mora da bude geometrija iz jednog. Ali ako vam je lakše da to bude jedan objekat, može da se uradi tako što ćete da selektujete prvi, držat ćete shift, selektovat ćete i drugi. I mislim da imamo ovde Ctrl J, Join. I sad, kao što vidite ovde, imate jedan objekat. Sad ću da odradim undo. Sad imate dva objekta, vidite. E sad, to je kad radimo u object mode. Vraćat ćemo se, skakat ćemo sa object na edit mode. Kad radite u edit mode, evo šta se dešava. Recimo, i rekli smo, origin point označava koordinate samog objekta. On se najčešće nalazi u centru geometrije objekta. Tim što postoji način da se pomeri, ako vam je lakše da origin point bude na jednom, recimo, ćošku ove kocke. Postoji način da se pomeri odavde, ali je malo nezgodno. Zato ćemo preći u edit mode. Drugo, kako ćete razlikujete? U object modu imate ove alate, kad se prebacite na edit mod, dobijete još alate. E, sad kad smo u edit modu, ako sad odradimo pomeranje objekta, znači grab G, pa recimo po X osi pomerimo za 1 metar, pogledajte gde ostaje origin point. Origin point nije crveno-bela isprekidana linija, nego ova narandžasta tačka. Crveno-bela linija je 3D kursor. Znači sad možete da pomerite objekat i da mu origin bude, znači gde vam odgovara, ako hoćemo na ovo ćoše. Ajde, to ćemo ovako da uradimo. Imamo, znači selektovat ćemo ovo ćoše i dobit ćemo njegove koordinate. Y-1 i Z1. Što znači da to ćoše treba da doteramo na nulu. Ali u stvari ceo objekat moramo da pomerimo da bismo ga doterali na nulu. Za -1 u Z i 1 u Y. Znači, select all, možemo sa A, select all, grab Z -1, grab Y1, i sada vidite da je origin point gde je ova tačka. Evo, ako pređe na edge select, vidite da je origin point taj narandžasti. Šta je bitno? Kad pomerimo origin point, samim tim, evo, vratit ću se u object mode, samim tim će centar rotacije od jednog objekta napraviti dva. Sad ću i to da vam pokažem. Znači, centar rotacije se ovde, recimo, menja. Sad se rotira oko ove ivice, evo, dodat ću još jednu kocku, koja je origin u centru, i kad nju pomerim ovako, vidite. E, ako nju uzmem da rotiram, ona se rotira oko origin pointa. Ova se isto rotira oko origin pointa, s tim što je origin point pomeren na ovaj objekat. E sad, lepo što je gospodin pitao kako možemo od jednog objekta napraviti dva. Hajde da napravimo taj jedan u edit modu. Znači, ovako ćemo. Ovo ću da obrišemo odavde. Ući ćemo u edit mod. Pazite, ako ovde dodate i ovde imate opciju Shift A i ovde imate opciju da dodate ove objekte. Znači, evo, dodat ću recimo UV sphere.
i pomerit ću ga, recimo ovako. Ali obratite pažnju šta ovde piše, ovde stoji da je to jedan objekat. Vidite, mi imamo samo cube, jer smo u edit modu mi dodali praktično ne novi objekat, nego samo dodatnu geometriju. E sad, kako ih razdvojiti na dva objekta? Prvo, selekcija. Sad možemo da proradimo baš te neke druge detalje selekcije. Jer imate više načina da selektujete objekte. I sad ću vam pokazati jednu prilično korisnu funkciju. Ajde, recimo da radimo sa vertexima. I sad, iz select menija imate all, none, invert, selection, box, select, circle, select, select, random, checker. Sad ćemo da pređemo sve. Prvo select none, ok. Ovde sad kad klikćemo, pošto je standardna selekcija kad klikćemo, on će da, ako kliknemo na jedan vertex, on će samo njega da selektuje. Selektovaće najbliži, ne morate da pogodite tačno gde ste, evo recimo kliknuću ovde, on će da selektuje najbliži vertex u ovom slučaju. Klik i drag, po automatici radi box select. E sad, vidite šta sam ovde uradio. Znači, uhvatio sam selekciju celo ove geometrije. Međutim, ako rotiramo srednji klik, nismo uhvatili ove pozadi. Sad, da dodamo na selekciju, možemo da držimo shift i da zveknemo recimo ovako i dodali smo na selekciju. E sad, ajde da se vratimo ovde, invert, recimo, select, invert ili control i. Inverzna selekcija, znači ono što nije selektovano postaće ono što jeste deselektovaće se. Međutim, ono što sam hteo da vam pokažem, imate dobru stvar ovde. X-ray mod. Sad se vidi i ona geometrija koja je kroz objekat. I sad ako uradimo recimo ovako, ajde da deselektujem sve, select none, ako uradimo ovako, uhvatit će sve. Znači sad je selektovana cela ova lopta. Znači, X-ray mod praktično uključuje ono, gledanje kroz objekta, kroz objekta, kroz objekat, da vidite i onu geometriju koja je iza, koja bi praktično bila zaklonjena. Nije ono full žičani model, ali možete da vidite znači, šta se dešava iza i možete i da selektujete tačke koje ovako ne biste mogli, recimo. Ovde ako kliknem, tu je on, nalazi se ona tačka pozadi. Međutim, nije je selektovao. Sad jeste. Ali, recimo, ovo sam selektovao, pokušavam da uhvatim onu iza. Nije je uhvatio. Ovo sam pokušao, međutim, zato što je ne vidim, figurativno. Ne vidimo je, ne možemo da je selektujemo. Da, i ovo izgleda da ima neki threshold, znači koliko morate da budete blizu da biste mogli da selektujete vertex. Ali, dakle, uključite X-ray mod i onda možete da selektujete recimo sve. Evo ovdje ću da vam pokažem još jednu funkciju selekcije i onda ćemo da idemo na ono razdvajanje objekta. Circle select. Veoma korisno, zašto možete da, ako hoćete, imate recimo malo složeniji objekat, tipa nešto što je skulptirano i hoćete da uhvatite samo jedan deo. Ako ste radili, ne znam, lupam, ljudsko lice, hoćete da uhvatite samo, recimo, usta ili tako nešto. Ručno da klikćete jedan po jedan vertex ili face po face, to nema smisla. Uključite circle select sa C, klik i drag. I bukvalno bojite ovo. E sad, scrollom vi povećavate koliku površinu hoćete da zahvatite. Scroll na gore smanjuje krug, scroll na dole povećava krug. I tako praktično možete znači da obojite selekciju. Enter potvrdi, mada može i desni klik.
Znači sa C onda nema ti ono shift, shift select. Evo. Znači imate to, pa ćemo imati ovako. Mislim, naravno, jer što moram da gasim, circle select? Zato što mi middle click sad ne reaguje, ne mogu da rotiram scenu. Ali sa middle click radite deselect. Znači middle click briše, skida iz selekcije, levi klik dodaj na selekciju. I onda moram sa desnim ili sa enter da potvrdim da bih mogao da rotiram scenu i da nastavim sa selekcijom. Recimo, to je konkretno kod tog alata. S tim što možemo, znači sad i shift, možemo da kombinujemo selekcije. E sad, recimo, što je pitao gospodin, kažem, za odvajanje objekata. Kad ste u edit modu, možete jedan da selektujete i onda da idete na taster. Samo da vidim da li postoji prečica u samom mesh separate. Da, P, generalno P je prečica za to, separate selection. I sad je ono dvoje, ovo se pojavio kao cube 001, sad ćemo da vidimo koji objekat. Cube 001 je u stvari, zašto je cube naziv? Zato što smo od objekta koji se zvao cube, mi odvojili jedan deo, bez obzira što je ovo lopta, kažem, dodali smo u edit modu. Mi smo odvojili jedan deo i on je zadržao njegovo ime, čim imate više objekata sa istim imenom, on doda tačka, pa 001, 2, 3, itd. itd. E, sad kad izađemo, znači, u object mod, nazad, ovo je odvojeni objekat. S tim što, zbog selekcije, evo, ako ovaj objekat sakrijem, znači, ili ga isključim ovde ili idem na hide, ovom objektu pripada i ovo što smo loše selektovali, pa je, odnosno nije bilo selektovano, pa ga nije iseko, jer smo radili separate by selection. Znači, sad ako odradim Ctrl Z, da me vrati na... E, sad smo i dalje ono, jedan objekat. Jer evo ovde par vertexa nije selektovano i samim tim je on iseko samo deo geometrije. A, ovo vam je recimo korisno, ajde ovako. Dužno recimo da selektujemo samo pola ove lopte, znači Alt A je deselect all, uključit ću X-ray mod, box select i on je uhvatio ovu polovinu. P, separate, selection. E, ta selekcija će postati novi objekat, a ovo će nama da ostane kao geometrija našeg starog objekta. Jer ako ovo sakrijem, ovaj 001 koji se pojavio, koji je samo ovaj deo, dobijem ovo. Da. Znači u object modu recimo to izgleda tako, znači edit mod, ok, vidite vertexe, vidite sve. Ali, evo, vratit ću nazad. E, tako. Također postoji drugi način odvajanja dva objekta. A to je by loose parts. Ako imate ovako dva objekta koji imaju odvojenu geometriju, odnosno nigde nisu spojeni, kao što su ova dva u ovom konkretnom slučaju, znači mi možemo da isključimo selekciju, selekcija nam nije bitna. V, separate by loose parts. Čak postoji ovo by material, to je treća stvar koja može da vam na osnovu materijala koji ste dodelili objektu ili licu jednog objekta, vi možete to da odvojite kao poseban objekat. Ovo smo odradili separate by loose parts i onda smo dobili dva odvojena. Mi smo u edit modu, naravno, za ovu kocku, ovo je već odvojen objekat, mi njime ne manipulišemo. Vidite, ništa se ne dešava. Dakle, izađemo u object mode, sad imamo, znači, dva odvojena objekta. Od jednog. To je što se tiče toga, da vam pokažem još neke stvari oko selekcije koje mogu da se rade. Imamo, recimo, select, random. I on će po slučajnom izboru, u ovom slučaju smo uzeli, kako se zove, uzeli smo vertexe. Ajde, možda je bolje, znači, Alt-A da deselektujem sve, da pređemo u face mode,
znači da možemo da selektujemo konkretna lica i onda recimo uradimo ovako, select random i recimo sad p separate selection, vratimo se u object mode, g, aha, da, selektovana su ovde oba, vidite. Znači, ajde, jedan, drugi, nije bitno, i jedan pomerimo od drugog i dobijemo ove ovakve, recimo neke figure. Može da bude interesantno, dobijete neke zanimljive efekte. Šta još? Ajde, opet vratit ću nazad se undo. Selektovat ću sve sa A, select all. Select all, checker deselect, bukvalno će selektovati, odnosno deselektovati svaki drugi, ono, svaki parni ili svaki neparni, ne znam kako će, kako on to interno proračunava, ali recimo svako drugo lice on selektovo, odnosno deselektovo. Zašto? Zato što možete da uradite ovako, deselektujem sve, uključim circle select, smanjim, pardon, zoomirat ću malo, C, i selektovat ću recimo ovakav jedan deo. Sad naravno middle klikom možemo da isključimo ove selekcije, desni klik da završimo operaciju ovog circle selecta, select, checker deselect, have no active, aha, znači neće da radi na delu selekcije, ma hoće nego mora da bude jedan, znači mora da bude aktivan. Znači da bude ovako selektovan, aktivan. Select, checker deselect i onda recimo imamo ovo i sad s tim licima možemo da radimo neku operaciju. One su selektovani, sad možemo s njima da radimo šta već nam treba. Select similar. Ovo je korisna opcija, samo za to mi treba mnogo bolji primjer od ovog. Select loops, edge loops, edge rings. Da, ništa. Sad idemo na konkretne neke primere kako može da se modeluje i koji su neki od pristupa. Radit ćemo sa kockom, zato što je, ali ajde obrisat ću ovo zato što sam pomerio origin. Mesh cube. Kad pristupate modeliranju, znači, morate da razmišljate u kontekstu zašto će vam koristiti taj 3D model. Da li će biti za, ovaj, kako se zove, za 3D štampu ili za neku tako izradu, da li pravite render, da li pravite fotorealističan render, da li pravite asset za igru ili za tako nešto, u stvari konkretno za igre, ima posebnih primjera zašto naglašavam za igre. Samo sekund. Dakle, odabrali ste objekat koji ćete da modelirate, imate ideju, sve jedno, znači krećete, najlakše je krenuti od oblika, od primitive koja vam je najpribližnija. Znači, ako modelujete recimo to stolicu, nešto od nameštaja, možete da krenete od kocke. Ako modelujete ljudsko lice, krenut ćete od lopte. Ako modelujete, nemam pojma, evo, probat ćemo, napravit ćemo par primjera tu, tamo da vam pokažem neke alate. Znači, recimo, šolja, flaša, idete od cilindra. Evo, dakle, imamo kocku. Prvo što ona ima, znači, od geometrije, znači prešli smo u edit mod, od geometrije ima koliko? 8 tačaka, 12 ivica i 6 lica. Sad, možda vam ovo nije dovoljno geometrije. Prvo što možete da uradite je da dodate još. Kako? Tako što ćete ovo da podelite na, što se kaže, na sitnije kockice. Desnim klikom, opcija subdivide. Subdivide selected edges, znači to možete u edge menu onda da nađete subdivide. I naravno,
opet se vraćamo na ono što sam vam pokazao u object modu kad smo dodavali objekte na scenu, da vi imate samo onog trenutka kad prvi put koristite alat, imate ovaj panel ovde, koji će da vam dozvoli da uradite neka inicijalna podešavanja. Onog momenta kad odradite neku drugu operaciju, recimo selekcije ili dodavanje nečega drugog, ovaj panel se gubi. Dakle, imate number of cuts. I ako vidite, on je dodao, ne vidi se baš najjasnije ove žute linije jer se i preklapaju sa ovim, ali on je dodao, recimo, jedan rez će odraditi jedan po horizontali, jedan po vertikali, odnosno jedan po svim osama. Tako da će jedno lice bude podijeljeno na 4. 2, 3, 4, 5, 6 i dobijate recimo ovakve stvari. Smoothness. Vidite šta radi smoothness faktor. Praktično može da zaobli kako vi delite. Sad delimo konkretno po površini, znači iscrtavamo novu geometriju. Međutim, ovdje možete, znači, smoothness faktorom da sredite. Ali za sad ostavit ćemo ovako, zato što hoću vam pokažem, znači, par stvari. To je to, straight cut, fractal, on normal, ovo imaš, ima tu nekih još... Moram da se podsjetim konkretnih kod subdivide. Obično se ide samo sa najprostijim, za ovo ima posebne primjene, moram da vam nađem, kažem, dobar primjer za to. E sad. Šta možemo da radimo? Kad smo to uradili, znači, evo sad možemo da selektujemo individualna lica, ivice, vertekse, sve jedno, znači zavisi od toga šta nam treba, šta ćemo da radimo, ali nemamo više onaj subdivide panel. Dalje. Recimo, postoji, ajde, vratit ću se opet na ono, Andu, ajde. Znači, ništa nismo... Kao da ništa nismo radili. Prvi alat i jedan od pristupa u modeliranju je takozvano blokiranje, odnosno izvlačenje iz blokova. Hoćemo da radimo... Sad, ajde, ne znam koji primjer. Šta god, ne bih. Selektovat ćemo recimo jedno lice i možemo da odradimo takozvanu ekstruziju, odnosno ekstrud. To je ovaj prvi, ekstrud region. Ako kliknemo, on će da nam da ovaj. I vidite, on je zadržao one ivice koje su bile ovaj inicijalni kvadrat i iz njega izvukao još jedno lice. Vi možete tako da izblokirate neki osnovni oblik ako vam treba, recimo ja ću da selektujem ovo lice i izvući ću ga na dole. Pa ću selektujem ovo, izvući ću ga na ovamo. Također, meni je lakše da, kad koristim već prečice, ima flip normal, ima još par tu stvari. Znači, meni je lakše da, evo, ako se vratimo ovo na selekciju, meni je recimo lakše da radim ovako. Klik, E, kao extrude, i on uvek radi po normali tog lica. Znači, ako je normala u ovom slučaju po Z osi, on će uvek da radi na normali. Recimo, kliknemo ovde, extrude, ovako, ovde, extrude. I vi možete tako recimo da izblokirate, odnosno napravite grubu skicu nekog objekta. To je jedan od načina. Drugi metod, ćemo recimo uzeti već konkretno da napravimo nešto, tipa, ne znam, lupam, neka bude stolica. Znači, ali ajde, obrisat ću ovu. I dodat ću, možda je najlakše recimo za stolicu krenuti od plane. Znači imamo dvodimenzionalni objekat praktično, ali to će nam biti onaj, što se kaže, sedeći deo. Uđem u edit mod, extrude na gore, dali smo mu debljinu. E sad, jedan od sledeći veoma koristan alat, znači loop cut. Ili Ctrl R. Šta radi loop cut? Evo sad ću da zoomiram malo da vidite bolje. Ako uradimo Ctrl R, a u stvari mora da bude sve selektovano ili ništa, čini mi se. Samo da je Alt A,
A da, evo ga. Lupkat pravi rez po osi oko objekta. I to, kako po osi. Ako priđem ovim ivicama, on će da radi ovakav. Ako priđem ovim ivicama, on će da radi ovakav rez. Odnosno, šta je rez? Podelit će lica, dodat će još verteksa i ivica između i podelit će lica na 2 ili scrollom možemo da povećamo broj ili da smanjimo. Recimo, nama treba će nam 2 samo. Sad ćete vidjeti zašto. Ovako. Kad jednom kliknete, znači nije još završena loop cut operacija. Možete da je pomerate. Možete da pomerate gde hoćete ove rezove. E sad, nama ne odgovaraju da budu ovoliko blizu, ali to ćemo sad da rešimo skaliranje. Desnim klikom, ako ste već pomerili, a hoćete da bude nazad na onoj default početnoj poziciji, desnim klikom ćete da otkažete selekciju. Odradit ću još jedan loop cut. U stvari, dobro, pošto su mi ovi, sad ove ivice koje sam napravio, koje sam dodao, one su mi već selektovane. Ako ih skaliram po Y osi, mogu da ih pomerim da budu bliže ili dalje. Zašto po Y osi? Zelena. To je pravac pružanja u ovom slučaju. Evo, recimo, pomerit ću ovde. Onda ću da odradim još jedan loop cut. Preći ću ovoj ivici, scrollom ću da dodam još jedan ili možete da ukucate koliko vam treba. Recimo, kažem 5 na tastaturi, ako sam... To je ono što ovaj screencast keys ne prikazuje, recimo kad radite sa konkretnim tim nekim alatima, on neće da prikazuje šta ste odabrali. Znači, ajde, dodat ću 2 kao što smo i malo pre. Ok. Opet neću da ih pomeram, ali ću da ih skaliram po x i dobit ćemo ovako. I sad, kako od ovoga da napravimo stolicu? Recimo imamo iz donje strane, neka s donje strane izvučemo nogare, uslovno rečeno. Ići ćemo na face select. Selektovat ćemo ovo, ovo, ovo i ovo, znači držim shift i dodajem na selekciju. I onda ću da odradim extrude po Z osi. Mislim, sam će onda radi po normalama, što znači ide vertikalno. Normala je na ovu površinu je Z osa, jer je pod 90 stepeni u odnosu na površinu. I sad nama treba, recimo, naslon. Ajde, recimo, izvući ćemo ova 3. Uhvatit ćemo ih, isto idemo extrude na gore. Da. Sad, trebaju vam detalji. To možete da radite na više načina ponovo. Znači, možemo da uzmemo, da obrišemo, recimo, stvari da ovde dodamo još jedan loop cut. Ali bit će samo jedan, povući ću ga ovako gore. Onda ću da selektujem. Kad radi loop cut, sam prelazi na edge select, odnosno na rad sa ivicama, zato što ti loopovi jesu u suštini ivice. E sad, kad smo već dodali, taman da vam pokažem još jedan način selekcije. Hoćete da uhvatite celu ovu liniju, znači ceo ovaj loop koji smo uradili, držite Alt i kliknete na liniju i on će da odradi selekciju po tom loopu, ako postoji. Zašto je takođe bitno ono da se radi sa kvadovima i truglovima ili truglovima da se ne mešaju? Loop cut ne radi sa truglovima. Loop cut uopšte ne radi sa truglovima zato što ne zna gde da postavi presek. Evo, recimo, ako sad mogu Ctrl R i ovde mogu da dodam loop, čim mi on dozvoljava sa ovim žutim, ok, desni klik, odustajem od alata. Preći ću u Vertex mod, zato što ću selektujem ovo, ovo i ovo ćoše. I pokazat ću vam taman još jednu opciju kako da spojite. Ako imate dva Vertexa, hoćete da ih spojite. Takođe važi i za dve ivice. Pritisnite F kao Fill. Mislim da je... Samo nekde gde se nalazi konkretna mesh. Samo nekde gde se nalazi...
Edge, Face, ne mogu da nađem trenutno tu prečicu. Merge, ne, split, ne, separate, ne. No, shading weight, sort, vertex. New edge or face from vertices. Znači, selektovao sam ovaj, sa shift sam dodao i ovaj, i ako stisnem F, pojavit će se još jedna ivica ovdje. E sad, ako sad probam da uradim, vratit ću se u edge mode, ako sad probam da uradim loop cut, dozvolit će mi s tim što ovdje u ukrštanju nećete da imate vertex. Jer ja mislim da je ovo što je on napravio, kad imate vertekse preko postojećeg lica, ovaj edge u suštini, ova ivica nije, ne deli ovo lice. Jer gledajte, ovaj loop je podelio lice, ali ja ne mogu da selektujem ovaj recimo individualni trougao ovdje. E, s druge strane da sam obrisao, što ću sada vam recimo demonstriram. Ajde da skinem ovaj loop, skinut ću i ovo, ne Ctrl X, to je Dissolve Selection. Da, imate ovdje, dobro, možemo i tako, imate ovdje i ovu opciju, X, Delete, kad ste u Edit modu, umjesto celog objekta vi možete da brišete vertekse koji su, vertices koji su selektovani, ivice, lica. Evo, ako brišem edge, ta ivica cela je nestala. Pređem u face select mode, selektujem ovo lice. U stvari, evo recimo ovdje ću da vam pokažem. Jer to sam i hteo u suštini da uklonim. X, face. I praktično vidite, imamo kao šupljinu tu. Ako vidite kakva geometrija, evo i ovo ću da brišem, X face, i sad imamo šuplje. I sad, ako pređem recimo ovdje i napravim ovako trougao, znači fill, e sad imamo ovo edge. Pazite sad, mi sa ovom selekcijom, znači imamo ova dva vertexa selektovana, samim tim i ovaj edge, ovu ivicu između njih, dodat ćemo i ovaj na selekciju. Ako sad uradimo fill, tri tačke već mogu formiraju površinu. Sad uradimo fill, dobijemo pravi trug. Recimo da selektujem ovaj, pošto ovo je ista ivica, selektovat ću ovaj. I opet ću da uradim sa F. E, sad ovdje, ajde ovo zadnje lice samo ću da popunim, zato što da bih vam pokazao da neće, ovo sam odradio opet. Loop cut i loop select može da se radi, recimo alt i klik na ovu ivicu i on će da uhvati nešto što može da posmatra kao zatvorenu petlju. Znači, ne zatvoren krug, zato što ne mora da bude krug u pitanju. Može da bude kvadrat, može da bude n-gon, ono, više ugao. I ovdje ću odradim fill i sad ovdje imamo naravno kvad, ali ovdje imamo prava dva trougla. Znači, evo u face selectu prava dva trougla. Ako sad probam da odradim loop cut, vidite šta se dešava. On dolazi do tih truglova, zato što iza ima površine sa kojima može da radi, ali ovdje recimo ne može da uradi ništa. Sa truglovima ne može da se snađe. Ja ću ga postavim do ovdje. On je ovdje isekao, sve je ovo ok. Ali ovdje recimo ne može da zatvori petlju. Što znači, loop opet, alt select. On će da uhvati sve to što može da isprati od početka do kraja, što kaže, ne mora da bude čak ni zatvoren loop. Šta još ovdje imamo, dobro. Ajde, nebitno, znači... Šta bih još mogao ovdje da vam pokažem? Znači imate ovo smo praktično izblokirali od početne ravne, znači od dvodimenzionalnog objekta. Izvukli smo ga u, u,
dodali smo u debljinu, izvukli smo ga praktično u visinu, odradili par loop katova, tako da nam imaju smisla da recimo odradimo ovakve stvari, znači da izvučemo noge, konkretno kažem kod ovog modela. Ajde recimo, šta ja znam šta još može da... Samo da vidim, teo sam još... Da, postoji još... Znači kad radimo extrude, ajde, ovo recimo pravi nepravilnu geometriju, zato što imate ovdje preklapanje ivica. To će da vam pravi problem i kod renderinga, i kod 3D štampe, i kod svega. Znači, nepravilno je raditi tako, postoji način da se to ispravi, ali razumete šta hoću da kažem. Ako imate, već ovdje imate površinu, koja je ovaj naslov, i vi izvlačite iz susjedne površine još vertikalno, vi ovdje imate, evo u Edge Selectu pokazat ću, imate ovu ivicu, kratku, vidite, ona je, znači, highlightovana belo, i ovu. E, ovo su konačno ispravili. Mada možda i nisu. Ako uključimo X-ray... Da, nisu. Vidite da ova bela ide, iako su one tu zajednički, ovaj vertex ovde. Kad selektujete vertex, on vam pokaže, na osnovu ovih narandžastih, sve što je narandžasto, to su edges koji su povezani sa tim vertexom. Znači, koje idu, ivice koje idu iz njega. Kod ovog, recimo, ide i ova vertikalna, ali ide i ova jedna koja ide delimično. Kažem, ovo možda bude problem, ima rješenja za to. Samo vam kažem, skrećem vam pažnju da je loša praksa, pokazat ću vam sljedeći put, jer tu ima malo, malo detaljnije priče. Treba da se radi takozvani, da mi se opcije zove, weld edges into faces ili tako, ne, mislim da je ovo, ali nisam siguran. Zato sam se ja s tim prilično pomučio dok ga nisam baš razrešio, ali ajde, vratit ćemo ovo ovako. Znači, ajde sad bez veze ću da se igram ovdje gore, lakše je. Znači, imamo extrude koji će da izvlači ivicu ovako kako je. Naravno, vi možete, vidio sam da rade ovo, ekstruduju pa onda canceluju i šta se dešava? Dešava se da vi ovdje praktično imate duplo lice. Jer ja sad ako radim grab Z, odnosno, ovdje sam pogrešio tastam, znači ne Y, nego grab Z, i ako izvlačim praktično nastavljam kao da radim ekstrudu. Ali možete da radite i scale i dobijete ovako nešto. I sad ovo možete da odradite extrude ovako, jer ako ne radimo extrude, grab Z, vidite šta bi radilo s ovim. E, za to postoji ovaj drugi alat, ovaj inset faces. Znači, isto ovo što se ja uradio, to možete da dobijete jednu operaciju. I je prečica, inset, i on će da uradi ovo, s tim što će da radi malo proporcionalnije. Znači, dodat će na istoj, u istoj ravni tog lica sa kojim radite, u istoj ravni će dodati novo, dodati novu geometriju, dodat će još jedno manje lice, ali u istim proporcijama, i povezat će ga tako da dobijete, svuda dobijate kvadove. Evo, jedan, drugi, treći, četvrti, peti. Sad, naravno, i ovo možete extrude, možete na dole, možete da utonete. Znači, inset i extrude i loop cut su praktično tri najosnovnija alata. Zašto kažem to? Zato što postoji opcija da vi možete da radite, ako imate recimo crte, što ćemo sljedeći put da radimo, nećemo imati sad vremena. Htio sam da vam pokažem još jednu stvar, malo da dodirnemo ove modifiere. Ovdje smo, kažem, odradili grubu skicu. Sad. Možete da uradite onaj subdivide što sam vam pokazao, znači na celom objektu, mada će napraviti mislim da će napraviti brljotine, ali možete da radite sa modifierima, to je ono što kažem non-destructive editing. Vi ste sad izmenili, ovdje ste izmenili geometriju objekta. I tu nema,
imate mogućnost da se vratite do početka koliki je onaj undo limit u preferencama što smo malo pre videli. Ali, izađemo odavde. Idemo na modifier. Modifier properties. Znači, to je ovaj ključić ovde. Imate add modifier i dodat ćemo, recimo, imate subdivision surface. I on će opet da odradi to deljenje na osnovu geometrije i dobit ćete objekt. E sad, od ovoga vam zavisi, jedna opcija ovde je za prikaz u samom viewportu zbog performansi, a druga je za prikaz u renderu. Znači, ako ih izjednačimo, ovako će da izgleda i u renderu. To je kad koristite ovaj Catmull-Clark algoritam. Ako koristite simple algoritam, kao da se ništa nije desilo. Međutim, ako odete... Da, isto je bitno. Display modifier in edit mode. Da, kad odete u edit mode, a uključili ste ovaj, on će da vam prikaže kako izgleda objekat, ali ove ivice koje vi vidite i dalje će biti ona osnovna geometrija. Što znači da vi ovde i dalje možete recimo da menjate geometriju, što ću ja recimo da uradim ovako. Šta da izvučem, ajde proširit ću ovo, scale, ovako. Vi ovde menjate osnovnu geometriju, ako isključimo ovo, vi dobijete ovo. Onda uključite i dobijete prikaz i praktično možete da vidite kako to izgleda. A ako uzmete simple, on će dodati geometriju, s tim što vi nećete videti ovde, sve dok ne primenite modifier. Dok ne odradite apply. Jer evo, on je sad odradio. Znači evo, Catmull-Clark, ajde simple. Vi ne vidite u edit modu ništa. Ako kliknete ovde, ili pritisnete Ctrl-A, Apply, e sad kad uđem u edit mod, vidjet ćete da ima mnogo više geometrije. To je ono što je modifier dodao. Znači, dok ne primenite modifier, to je taj non-destructive editing. Dok ne primenite modifier, vama se osnovni model ne menja. Onog trenutka kad ga primenite, tog trenutka ste već dobili dodatnu geometriju. Ajde, odradit ću undo. Znači, ovde možemo sad da se igramo. Hoćemo još finije, dobro. E, sad u renderu bi bio na ovom nivou detalja. Znači, on uvek vam da opciju da imate manje u viewportu da bi zbog performansi dok radite, dok modelirate. A za konačni render ovo možete da nabudžite do, ne znam, do 6 maksimalno. A možete da dodate još jedan subdivision i onda ćete dobiti, hajde da vidim, znači ovo je kamera view, sad ako stisnem F12, on će da izrenderuje. E vidite, ovde to skroz ono, što se kaže, omekšano. Onako, a u viewportu vi vidite prosto izblokirano. Znači to je što se subdivisiona tiče. Međutim, kažem, dok ga ne primenite, uvek možete da ga isključite i to je to. Drugo što se najčešće koristi, to je bevel modifier. Jer ne postoji, u realnom životu ne postoji ni jedna ivica koja je savršeno po 90 stepeni savršeno ravna. Ako jurite fotorealističan render, nikad nećete imati, ako renderujete ovako. U stvari, ajde da saknem ovo, dodat ću kocku, lakše ću da vam pokažem modifier. Hide. Shift-A, Mesh Cube, bevel. Znači, uvek postoje neke zaobljene ivice. U ovom slučaju on zaobljuje za jedan segment. Ako povećate broj segmenta, dobit ćete ovaj zaobljeniju ivicu. Amount 0,1 metar, ja mislim da mu je to radius, to je 10 cm, to mu je radius poluprečnik, znači ovog
praktično zaobljenja. Ako ga smanjim, znači pre će objekat u realnom ovaj svetu da izgleda ovako, nego što će biti onaj sa oštrim ivicama. Da, ovde možete da uključite i isključite preview, ono, pre i posle, što ti kaže. Dalje možete da radite samo vertices, ima mod edges, znači ivice i vertexe. Ajde, povećat ću da se bolje vidi. I onda on zaoblje samo vertexe, samo tačke. Ivice ostavlja. Vi možete da dodate još jedan bevel modifier koji će da radi edges. Segmenta će biti malo više. Samo vidim da mi nešto ne reaguje. Aha. Također redosled, njihov redosled ima veze. Možete da odradite drag and drop. Mada ne može ovde da se dobije taj efekt. Nije bitno. Znači imate vertices mod, imate edges mod. Limit method. Ovo već... Sad vam samo pominjem neke od ovih modifiera, čisto hoću da vam demonstriram šta još postoji, znači, kod modelovanja. Opet, dok ga ne primenite, osnovna geometrija se ne menja. Ovo i dalje, znači, šest stranica. Ovo bi, naravno, bilo mnogo više stranica ako primenimo modifier. To je taj, kažem, non-destructive workflow. Zatim... Šta mogu, ajde, isključit ću njega. Recimo kad imamo dva objekta. I ovo je sphere, ovo će da bude odličan primer. Jedan od najkorisnijih modifiera je boolean. I ovo će biti razlog zašto ćemo da pređemo uskoro na, kako se zove, na 2.91. Boolean. Znači imamo... Boolean operacije, to su ove, boolean praktično kao kod skupova, odnosno kod boolove algebre. Presek, unija, razlika. Kako to izgleda? Mi primenjujemo boolean na selektovanom objektu, odnosno kocki. S kojim objektom radimo boolean operaciju? Sa ovom sferom. E sad, ako mi sferu sakrijemo, odabrali smo difference kao opciju. Vidite, on je odsekao od kocke. Čekajte da je pomeri malo, zato što... Ajde, neka bude ovako. Da, neće nam i dozvoli selekciju, znači uhvatim sferu, mogu da je pomeram gde hoću. E, ali pogledajte, znači sfera je sad tu fiksirana gde je, ja sam samo isključio da se ne vidi u ovom objektu. Ako pomeramo kocku, vidite kako, šta se dešava. Da, je, takođe imamo uniju, što će napraviti, kad primenite boolean, napravit će praktično ova dva spojena objekta. I imate intersect, odnosno presek. Tako da to možete da koristite za isto neko modeliranje. E sad, imat ćete tu problema, zato kažem preći ćemo na 2.91, zato što ima ovaj threshold preklapanja. Kada iskombinujete dva objekta da imaju recimo, ajde, dve kocke, evo sad ću sferu da isključim, sad ću vam pokažem to. Znači, sakriću i dodat ću još jednu kocku. A ovo ću da pomerim isto, da je vratim na nulu, pa ću da je pomerim recimo po x i po y. I sad, da odradite recimo difference ova dva modela, ovde vi vidite da imamo nešto što izgleda kao neke linije, nešto bez veze. To je takozvani z-fighting. Zašto? Zato što imamo da su dva lica na istoj z-koordinati. Znači, praktično se preklapaju i ni jedan program, znači, ne zna kom će da da prioritet.
Ako sad odradimo, znači, boolean operaciju difference sa ovom kockom, ovo nije očekivani rezultat, je li tako? Ako ovu kocku pomerimo z za 0,001, sad dobijemo očekivani rezultat, je li tako? S tim što, naravno, pomerili smo je na gore za 1 mm praktično, ali ako vratimo na 0, dobijemo neočekivani rezultat. To je rešeno u Blenderu 2.91, ali čisto hoću da vam kažem, sa boolean operacijama možete baš da napravite sebi problem i da ne znate zašto i kako se rešava. Ovo vam čisto znači kažem da je uslovno rečeno zamka. Znači šta, cube 0.01, pomerimo malo i dobijemo ono što smo očekivali, naravno. Treba nam ovo, skalirat ćemo po z-osi, ne, da, scale z, ne y, scale z, e, sad ako odradimo, odnosno vratimo ovo, mi smo isekli. Postoji dodaci, jedan je do duše komercijalan, znači plaća se, zove se box cutter i odličan je za ovakve operacije da vi možete bukvalno da crtate nove objekte po onom kome, koji hoćete da modifikujete, isto booleanovim, naravno, operacijama, i bukvalno da odsecate šta vam ne treba, da dodajete šta vam treba, itd., itd., ali, kažem, pošto nije, taj plugin nije open source, nećemo da se bavimo njime. Pa šta ja znam, šta još mogu, da. Jedan isto savjet kod modelovanja, ako imate objekat koji je simetričan, znači model koji hoćete da radite je simetričan, ajde ovo ću da obrišem, možete da uključite, to bi recimo ovako uradio, uđem u edit mod, odradim jedan loop cut ovako, stavim ga tu da jeste, uključim X-ray, obrišem vertices i on će da napravi ovako, šuplje do duše. E sad, pazite šta je for. Znači, uzmem ovde, hoću da modifikujem ovo, uključim mirror modifier. I onda modifikujemo, mi u edit modu radimo samo polovinu, šta god uradimo ovde, recimo, ajde, vertex, šta god uradimo ovde, preslikava se ovamo. I onda vam je lakše da modelirate samo pola objekta, ako imate simetriju. Dakle, ako imate simetriju, lakše vam je da radite samo sa polovinom objekta. Evo, ja sam recimo krenuo da ekstrudujem ovde vertex, ekstrudovat ću još jedan recimo i taj i ovaj ću recimo da spojim sa F, selektovat ću ova dva i dodat ću ovdje jedno lice i bez veze smo nešto napravili, nemam pojma na što ovo liči, ali evo, recimo imamo jedno lice, evo pogledajte, znači jedno lice, ali nije koplanarno i ovo će praviti probleme u renderingu. Čekaj, isključim, ajde X-ray, vratim se u object mod. Dobro, sad neće to da se vidi, u suštini. Znači to, ono što bih trebao da uradim, to je ovo, to je da obrišem ovo lice. Dobro, nebitno, čisto vam demonstriram da postoji, znači, taj mirror editing i onda možete da radite, kažem, polovinu. Možete također da radite modelovanje, to ćemo sljedeći put, na osnovu slike i da izvlačite bukvalno od jednog vertexa da krenete. Ja imam ovde opciju, znači enablovanu, da ja dodam single vertex i onda od njega da krene modeliranje, ali ako nemate, možete ovako da uradite. Znači, uđete u edit mod, kod kocke ili kod čega već, ajde, skinut ću ovaj mirror, selektujemo sve i onda idem vertex, ima negdje kolaps,
Samo da vidim gde je beš ta opcija. Transform external desi. Sortance. Merge by distance. Recimo, možemo da spojimo sve vertexe u jedan, tako što ćemo ovo da povećamo i sad ćemo da dobijemo, ne znam gde je vertex, ali to je to. Sad ako radim select, valjda će se pojaviti, mislim da je na nuli. Ovo mu je origin point, ali gde je vertex? Select all. Extrude, da vidim. Ništa, ovako ću. Obrisat ćemo ovaj objekat. U suštini evo ga, ali... Što ja nisam mogu da ga selektujem. Samo sekund, da vidim gde smo. I šta smo, hoćemo da završavamo, ili... Hoćete da završavamo za danas? Evo, vidim da se neki javljaju da je... Evo, samo ću ovo ukratko da vam pokažem, znači, ajde, gde smo, object mode, izbrisat ću ovaj cube koji ne postoji, shift A, ja imam, recimo... Evo, gde smo, da, mesh, single vert. Add single vert, i on je dodao i origin je tu, e, sad, taj objekat je veoma mali, naravno, zašto malo pre nije hteo da mi selektuje, zato što sam išao na face select, umesto na vertex select, i sad ono, selektujem, tu je, gde je origin, extrude, i izvlačim ivice. I tako možete recimo da iscrtate osnovni profil i onda na osnovu toga posle radite face, extrude i kombinujete tehnike dok ne dobijete objekat koji želite. Ništa, pošto je to. Boja ili tekstura na objekat najprostija može. Nešta imamo ovde od objekata, imamo sferu. Znači, materijal. To je, kažem, to je lekcija za sebe. Ali generalno, za pregled u viewportu, da se ne bunite ako hoćete, ako imate više pa hoćete da ih označite drugim bojama. Idete na ovo object properties, ja mislim da je na viewport display, color, pa recimo. Međutim, mislim da to neće da se prikaže, display is textured, display is solid, sad im zašto ovo ne radi, wire, ne, texture, ne vidim, ne, ono što vama treba, što pita koleginica, jeli, to je materijal, znači materijal se dodaje na objekat, tako što znači selektujete objekat i imate ovde material properties, dodajete novi i daće vam ovaj osnovni shader node takozvani, sad možete da mu dodate boju ili šta god, međutim tek ovde, ovo je wireframe view, znači gledate žičani model, ovo gledate solid model bez tekstura, ovo gledate viewport shading, material preview. Ovo vam već prikazuje materijal, čak i kako odbija svetlost. Tu možete posle štelujete ove parametre, ali kažem, materijali su lekcije za sebe. Ako hoćete teksture, i one su tek priča za sebe. Tako da, ja se nadam da je ovo dovoljan odgovor. Za najprostije, za najjednostavnije. Pitanja?
Sledeći put ću vam pokazati kako da se uveze slika kao pozadine na osnovu nje, ono što smo rekli, recimo Vertex izvlačimo jedan po jedan ili radimo od postojećih objekata. Najčešće se koristi ili cube ili plane, zavisi, kažem, zavisi od modela, ali mogu veoma složeni modeli da se rade tako. Dobro, dakle, nema pitanja za sada. Da, vidim. Pa ništa. Ako nema pitanja, za večeras gotovo. To je to, pa smislite pitanja, družit ćemo se u ponedeljak ili mi šaljite. Znači, imate moje kontakte. I to je to. Za sada toliko, pozdrav od mene, gasim stream.